I deca su već rekla kroz stihove, tigar je Pirotu mnogo dao i tigar nama mnogo znači. Dugogodišnja je saradnja između vrtića i tigra i mi smo uvijek gledali na neki način, naravno kroz pesmu i igru, da im zahvalimo na njihovom dobročinstvu i njihovim znači rekvizitima koje nam daruju i koje nam koriste. To su znači gume za igranje, to su lopte i drugi rekviziti. Tako da i ovim putem zahvaljujem se i nadam se da će ova saradnja trajati još dugo, dugo godina.